Moram da vam saopštim da je vaš sin Adek nađen mrtav u polju 2 km odavde. Ne napuštajte ovu lokaciju dok ne završi još neke istrage. Marčan, oko svih vas traži! Opet, da, kaže, ja stvorio nisam. Nemojte, Rađevića, pa nismo ništa krivi. Ali ja nisam Bog! Kako voli vas!